Dobar dan želim svima i drago mi je da se vidimo na još jednoj epizodi na mom YouTube kanalu Nešto se sprema. Dobro došli! Dragi moji, šta ja to držam u rukama? Svinjsko potrbušeno, najjeftinije meso. Šta možete da priuštite? I mnogi kažu da je to masno, teško, nije za leto i tako dalje. A ja ipak vama to predlažem da spremimo. A zašto? Analitika kanala pokazala da su video gdje sam ja pokazivala japanski način spremanja izazvali su jako veliko interesovanje. I ja vama predlažem danas da spremimo svinjsko potrbušeno na japanski način. Će biti. Potrbušeno ćemo da posjećemo na sitnije komadiće, tako da nam biće poslije zgodnije da jedemo. Evo, na ovakvi komadići ćemo da posjećemo. Uzet ćemo samo jedan čen belog luka i samo ovoliki komadić džumbira. A džumbir, da bi on dao svoju aromu i ukus, ja ću da posjećam na tanke listiće. Od praziluka ja ću da uzmem samo zeleni deo i malko ću da poseckam. Pripremljene namirnice ja ću da stavim u šerpu. Ide i bijeli luk i listiće džumbira. I zalivamo vodom tako da meso, namirnice budu pokrivene, baš lijepo pokrivene sa vodom. Prvo da pustimo naše jelo da provri i to će biti prvo kuvanje. Ali kuvat ćemo tako da poklopac ćemo staviti malo da bude otvoreno. I tako neka se kuva na tihoj vatri 1 sat vremena. Provrijela je svinjska potrbušena i smanjila sam vatru. Recimo na mom šporitu od 9 otišla sam na 4. Ali ostavila sam vodu pri ruci. Zašto? Zato što otvoreni poklopac ipak to vri i voda se isparava. A mi moramo da pazimo da uvijek meso da bude pokriveno sa vodom. Dragi moji, prošao 1 sat i prvo kuvanje je završilo. Sad ćemo da krenemo na drugu fazu kuvanja i pogledajte pažljivo detalje. Vadimo otkuvanu svinjsku potrbušenu u drugu šerpicu. Bujon u kome se kuvala potrbušena mi ćemo lijepo da procedimo i da iskoristimo u drugom kuvanju. Zalivamo sa vodom gdje se kuvala potrbušena naše meso. Sasvim je dovoljno pokriveno i dovoljno. Dodajemo 2 tankih listića džumbira, 1 supinu kašaku brown šećera, 100 grama, 100 ml belog vina i dodajemo 3 supine kašike soje sosa. I opet ćemo da poklopimo ovako, malo da otvorimo i stavljam tajmer na 50 minuta. Kao što vidite na slici u knjizi, ovo jelo se služe sa jajima, ovarenim jajima. Ali pazite, ne treba da bude tvrdo kuvano jaje, mekano kuvano. Kuvamo samo 4 minuta. Evo, sad ću da pristavim jaje da se kuvaju. Dragi moji, prošlo 50 minuta kako smo skuvali u sosu našu svinjsku potrbušenu i sad ću ja da otvorim poklopac i da ostavim još ovako otvoreno da se dinsta, da se kuva na tihoj vatri još 30 minuta. Jer nama je potrebno da se ukuva ovaj sos. Vidite kako se isparila voda i sos se zgusnuo. Gotovo. Može sam malo sitnije posekla potrbušenu, ali može da se jede na kašiku, daški. Čekali i dočekali. Eto naša potrbušena. Kad budete spremali za sebe, posecite malo krupnije. Biće vama ljepše.
stavit ću sad jaja, stavit ću malo korijandera da nam bude lepše i kao što je na knjizi stavit ću malo prazi luka koji sam posekla na ovakve trakice i stavila sam u ledenu vodu. Vidite kakve tanke trakice. Narode, pripremili smo našu srpsku svinjsku potrbušinu, ali na japanski način. Evo sad ću da probam. Baš da uzmem kineske, japanske štapiće pa ću da probam. Meni se jako sviđa, ali vas hoću da pitam, da li ste obratili pažnju da nema ovdje ni soli, ni bibera. Nema ničega. A jaja će da neutrališe onu masnoću. A nije ni masno. Meni sasvim dobro. Spremajte to kod sebe kuće. Uživajte, to je predivno. Garantujem.